Diskus hernija postala je svakodnevica. Gotovo da nema doma u kome bar jedan član porodice nema dijagnostikovan ovaj problem. Preventiva je najvažnija i treba je početi u ranom uzrastu. Diskus hernija izaziva i niz drugih problema, bolove, tegobe i neželjene komplikacije. Mi radimo i sa decom i sa odraslima, konkretno na saniranju problema, ali ono što je moja lična misija je da pre svega ukažem na taj problem i širim, da kažem, neku priču o preventivi, da ne moraju građani da dođu kod nas da problem reše, nego da dođu da se informišu kako do problema da ne dođe, ili ako je u začetku, da promenom stila života i uvođenjem malih, kratkih, da kažem, nekih vežbovnih aktivnosti, taj problem u začetku saniraju i odgode njegovu komplikaciju za neki duži vremenski period. Stručnjaci apeluju da lekovi ne smeju da se koriste na svoju ruku, a vežbe koje su dostupne na internetu nisu prilagođene svakoj osobi. Zato je važno lično savjetovanje i lečenje. Lekovi i kreme služe u toj nekoj akutnoj fazi da se umanji bol kada se već pojavi, da telo ne trpi tegobe. To svakako nije rešenje. Jeste mali deo u smislu, opet kažem, samo da telo ne trpi traumu zbog bola. Međutim, kada prođe dejstvo, biohemijsko dejstvo leka, kreme, čega god, problem je tu, čeka i on će da se vrati. Drugi deo vežbe na svoju ruku, internet je prepun toga i to je vrlo opasan savjet. Iz razloga što diskus hernije, opet se vraćam, odnosno progresije diskus hernije su šarenolike. Svaka daje svoj problem i svaka je uzročnik određenog stila života vezano konkretno samo za tu osobu. Diskus hernija je nasledna. Preporuka je da se sa redovnim vežbanjem počne u najranijem uzrastu, već sa 4 godine.